Oni hoće, a ja kažem, rekao tata da sačekamo dok se on ne vrne. Samo nešto popijem, ovo nisam pričao, djusim. Ajde mi da radimo na to to. Dragi prijatelji, širom sveta. E, kako me čuješ sad? Možemo početi, a? Može. Okej. Okay. Pa ne valjda ovaj narod lud. Nemoj ljudima da pričate bajke. Kako mi vreme, ladno. Poštovani slušalci, evo, izuzetna mi je čast, naravno, da najavim današnjeg gosta u Srbiji nedeljom, jedna od najznačajnijih, kako se to zove, inače heroina jugoslavenskog roka, frontman nekada popularne grupe Viktorija. Danas je sa nama, naravno, Snežana Mišković. Snežana, dobar dan i dobrodošla u Srbiju nedelju. Dobar dan i vama. Nekada nije nekada, nego i dalje, i dalje postoji grupa i upravo se napravila koncert u Sava centru, da. Aktivirala bend. Čisto bi muzična napravo da ti kaže, baš mi ono megalomanska svirka, pa kaže, ajde da svirat će se još koji koncert. Da, okej, okay. Dotaknut ćemo se toga sasvim sigurno tokom razgovora. Pre svega, drago mi je da si pristala na ovaj razgovor kao neko koje, pored, čini mi se, Slađane Milošević, jedna od retkih muzičkih zvijezda 80. godina koja je kročila i krčila put ženskim vokalima i jugoslavenskog roka. Kako se danas osjećaš kad pogledaš oko sebe na svoju muzičku karijeru? To što znam, da mnogi kažu da ništa ne bi menjali u svojoj karijeri, ja bi možda nešto to, opet neke prečiste uspjela da zaobiđem, ne bi tako uporno išlo glavom kroz zid, često sam ispravila krivu drinu, ali nisam pravila kompromise, što ne bi ni danas, naravno, i stojim iza svih svojih pesama, to je najvažnije kad se okreneš, znaš, iza sebe i kažeš, aha, šta sam ja to pevao, šta sam ja to izgovarao, ako iza toga stojiš, onda se ostale lako i naravno da ništa ne bi menio. Možda bi više mogao da posjetim kao vizualnom efektu, ne znam, marketingu, ali znaš, kad se juga smanjila i kad se tržište smanjilo, onda su svi postali malo uže, počeli malo uže da razmišljamo. Znaš, manje i da sviramo i da radimo, jer to je, ali tržište, ne možeš ti da budeš zvezda ako imaš tri grada koja treba da otviraš. Ovo sam htio da te pitam, da li možda napraviš neki presek ili poređenje jugoslovenske rock scene i ove danas, upravo to što si rekla? Pa znaš šta, ne mogu, kako ne mogu, ja sam ne znam šta se svira i šta se peva, a ono što je ostalo od onda, što bi se rekao, baš to što me pitaš, o to je jedino i vred. Znači, ono, svi koji su se reinkarnirali, Valjak, ne znam, to što je došlo, Josipa, koju puno gledam na more kad odem, uvijek je zakačeno na neki koncert. Sve ono što je napravio tad, vredi i dan danas, i to je uopšte jedini koncert na koje ja poželim da odem, mislim da i ljudi. I jedino što puni i što vredi, to su uglavnom ta dinosaurusi. Od mlađih, teško da neko da, teško, zato što, kažem, možda sve te nisu motivisana. Ne znam šta da ti kažem, tu mnogo pametnih klinaca, mnogo divnih stvari koje ja inčitno volim, Marcello, Vrelo, ali sve to nema tu težinu, znaš, kad govoriš samo zato što, eto, mi smo živjeli u neka bolja vremena. Jer ja stojim po strani, prolaze mi dani. Srbija, nedeljom 99,1. Da li se inače rock muzika sluša istim intenzitetom u Srbiji i kako je, recimo, stanje u rock muzici danas na Balkanu u poređenju s onim vremenom? Ja sam stalno govorio, ne, umri, umro rock and roll, umro rock and roll. A sad, kao kad imam dete koje je drugi razred srednje, i kad ona kaže šta oni u odeljenju znaju i zašto su čuli, a zašto nisu čuli, mogu ti reći da je sve ljudi totalno promenje. Otimali su samo pojedinci još da ne otruju mozak, a ostali su već postali pod stavno svoje smase, znaš kako to već ide, jer to više nema, to je sve manje i manje se to sluša i to više i više prija melos koji je, ne kažem ni jug, ne kažem ni Turska, ne kažem ni Tunis, nešto što to je već nešto što ja ne mogu da definišem. Znaš, to je već se meni graniči sa nekim drugim stvarima koje jednostavno ne mogu da definišem. To je nešto cijela neka koja više nije muzika, ali rock je sve manje. Sve manje i... Ajde se zalažemo li u svijetu da ne sluša više rock and roll. Da. Mislim, i u svijetu koji ne prave dobre pesme kao neka. Šta da ti kažem? To nije moje razočarenje, meni je to žal zbog svog deseta, kada nikad neće porasti više u atmosferi u kojoj sam ja rasla i
Prosto mi je rekao da uprošim, kad je loša muzika, da se uprošim i za budućnost udaći. Snežana, detinstvo si provela na Kosovu, ako se ne varam, čini mi se Kosovska Mitrovica. Koliko te sva ova situacija vezana za Kosovo u posljednjih 10-15 godina pogađa uopšte politička realnost, da li ima uticaj na tebe? Pa ne može da ima više uticaj na mene, jer ja sam dole živjela rasla i meni je to odavno sve jasno, tako da... Kosovo je, Kosovo nije moja i tvoja igranka. Mm-hmm. Kosovo je ona igranka treći sveta, mislim, što je i onda bila. Znaš tu, ne moćemo mi, nećemo mi, da li mi to damo, da li ne damo. Ništa se nikad nisu ljudi koji su pa i živjeli na Kosovu pitali za Kosovo, a ne Srbija pa da se pita za Kosovo. Mislim, to je već, to su stvarno ovaj, više političke igre. Tako da, meni to davno bilo jasno. Ne. Tako da sam ja ovaj, gledala, znaš ono, od čega živim i nisam se, znaš kako ono, busala u prsa zato što sam gledala da neke stvari ne vredi. Možeš ti da skačeš da voliš ja i dan danas, naravno, ne mogu da prešlim to što ne mogu da odem na grob sve babe i to ti mi ostane kao nešto. Znaš, kao nešto neispunjeno. Ja baš idem s njima novogodišnji program dole u Dečanima, ja, ili Gračanici. Gračanici su nešto napravili neki iz televizije Kosovska Mitrovica. Pa idemo, je, nas nekoliko slikamo novogodišnji program. A eto, to, toliko mogu da uradim, šta je drugo kad me pozovu da se stvorim dole. To je sve. Ovo se teo da te pitam, čitao sam biografiju o tebi, se pripremao za ovaj intervju i teo sam da te pitam čega se najradije sećaš iz periode odrastanja? Muzičke škole i van nastavnih aktivnosti. Mm-hmm. Sigurno za nešto sam učenja matematike i hemije. Svi van nastavnih aktivnosti, priredbi, pevanija, takmičenja, ali takmičenja. Mm-hmm. Ovo je neispređeno takmičenje škole na regionalnom, na republičkom takmičenju koje je napravio najbolji kulturno-etički program. To je neka to bila velika stvar, da? To je bio prestižno. A onda sećam se toga sastajanja kasica s drugaricama, pričanja, te sve stvari koje znači život. To ti može samo provincija da daje, niko drugo. Ja sam ti visio kroz mancu, ko sam došao 77. u stvari u Beograd. Ja sam bila bez jednog izostavke u Kosmanovića, sve dok nisu sam upala u Pop Polifoniju, grupa u Aske, gdje smo mi svako leto provodili u Dubrovniku, na Dubrovskim letnim igrama, sve dobro naoružavala za život, iskreno kažem. Mm-hmm. Nemam pojma što se dešavalo u tom, vrlo kasno sam ja ušla u posao, tek u 23. godini negdje, ono, zvanično, sam ja ušla u posao. Ja se nisam kao klinka bavila javno tim poslom. Znači, 23. sam ja prvi put. Eurovizija moj je bio prvi javni rad. Svi su pevali ove pesme, ali ja nisam do sada. Srbija, nedelja 99.1. Da te pitam, pre otprilike mjesec dana, evo već ima, 18. novembra je bio taj, ajde da kažem pod navodnicom povrat, je li to povratnički koncert grupe Viktorija u Sava centru, da, je li to znači da ideš dalje snimanje materijala ili si zatvorila ipak krug? Ja sam htjela da sljedeće dve godine zatvori krug, da prođem mjesto sa bendom i da se oprostim od ljudi, od bine, da se oprostim od bina, ne od muzike. Ja sam lepo to objasnila, moje dete mene nikad nije vidjela na koncertu, ona ima 16 godina na velikom pravom koncertu, a mene virtualno doživljavala. Znaš kad je dete gledala Google, stvarno, i onda neke stvari nije nisu jasne. Ja onda potpuno drugačije komuniciram, ja sam napravila koncert u celom centru koji sam najavila kao oproštajne koncerte, kao početak oproštajne turneje oproštajnih koncerata, što i jeste istina. Dešavaju se među vremenom neke stvari koje mi ljudi predlažu, ne daju mi da odem sa bine i tako dalje. Ali verujte mi, šta god budem radila, to će biti u naredni godinu, dve, a onda idem u autore. Jednostavno, ja neću da se penjem na binu više sa bendom. Znači, samo u specijalnim prilikama ili ne znam šta već, ali nema više onih mamutskih turneja. Smatram da u nekim godinama jednostavno žensko nekako mi je... No i muškarci to drugačije podnose i ne znam šta već. Ali kad imam neku ženu, kad imam milion godina, pa je na bini, to ne bi malo žalnije. Majke,
I onda, a ja se još uvijek osjećam kao onih, što kažeš ti, 80-ih i 90-ih, baš se osjećam tako i još uvijek izgledam tako. Možda proverite na mom Facebooku. Pa dobro, ti ipak nemaš milion godina, mislim, ali... Ne, nema milion godina, ali se bliži. Reci mi, izvini što te prekidam, reci mi kako ti je ćerka prokomentarisala koncert? Ma ona kaže, ovo meni bilo posjetio, bila je sva važna, naravno da je bila važna i da presjeta i koncert je super bio. Da. Koncert je baš ostalije bilo, oni koji su bili, oni znaju. Da. Jer za snimak nikom ne garantujem, mislim da snimak tonski verovatno nije otišao isto što je bilo u sali. Pa ću ja sam samo da vidim Damina, da li će to da se stavlja video ili veće. Mi ćemo neke od ovih narednih koje budemo radili, gdje dođe proleće, taj krug mora da se zasvira, onda ćemo napraviti neki bolji tonski zapis. Da bih ja pustio u ekar jedan DVD sa tih koncera. Spojit ću svega ono što je najbolje, pa ću onda pustiti. Snežina, uvijek pitam za kraj da li imaš neku poruku za fanove preko bare. Tvoje pesme su mnogi obožavali. Ja veoma često emitujem između ostalog i Barakudu i još neke od tvojih velikih hitova. Imaš neku poruku? Molim? Ja preko bare nisam išla uopšte kao Viktorija. Ja sam išla tu u Evropu, nešto tih ratnih godina sam baš dugo bila u Evropi. Prošla kakvu i šupu i rupu i kralu i tako dalje. E sad, ne sviđa mi se to, što su svi navikli da ove svirke, megalomanski avioni, kamioni, pomoć sam video na ušće, što vidim sada centru, hoću da vidim tu, to uvijek bude skupo. Zovite me pa da vidite, eto, to su moji, tu da živite, zovite te koji su odgovorni za koncerte i nemojte da mi govorite kako im treba jedna narodnja kuz. Ne imam ništa protiv, nek svira ako će, kogod hoće pre mene. Ja se ne pašim da sviram ni u kafani, ni u restoranu, ni u diskoteci, ni u domu kulture, ni samo mi omogućite mučite ustave da sviram, eto toliko ja ću doći i ako možete još uvek se zadržite u nekoj dobroj muzici da bi vam duh ostao zdrav, to bi bio moja poruka, jer nemoj se nostalgično logično da razmišljate o muzici u jugi, ima je, sad je bar tehnika dostupna, možete slušati što god hoćete, a nemoj da posegnete evo recimo Van Gogh, imao fenomenalan koncert. Ma je tišao na oba dana. I ništa se sad ne slušao u mojoj kući osim Van Goga. I ono što nije slušala pre od njihovih nekih pesama, ma uči svaku reč. Ja sam tako sretna. Ne pitan je da li je spremila se za matematiku i fiziku, nego koju je danas novu pesmu naučila. Tako da čuvajte svoj duh dobro muziku. Okej. Snežana Mišković, hvala ti velika na ovom razgovoru. Želim sve najbolje. Pozdraviš porodicu i prijatelje i čujemo se neki drugi put. Hoću, hvala. Hvala, pozdravljam ja vas. Ciao.